Dobar dan, moje ime je Jefa Pelemiš i danas ćemo građane Beograda da pitamo da li su za ili protiv prodaje Telekoma. Pa smatram da ne treba zato što treba da ostane u vlasništvu države, pre svega zato što najjače države sveta, Kina, Rusija i tako dalje, imaju te telekomunikacijne sisteme u državnom vlasništvu. Pored toga, te telekomunikacijne sisteme i te frekvencije koriste naša policija i vojska. I mislim da to ne bi bilo dobro da padne u ruke stranaca. Protiv. Zašto? Pa naš je, tako da mislim da to nije dobro. Protiv. Protiv. Zašto, recite nam neki? Zato što je to najprofitabilnija organizacija. Zašto? Koju Srbija ima. Da. Pa ipak je to državna firma, ipak je to i neko veliko, kažem, osnovno sredstvo za dobrobit svih nas. Pritom jako dobro profitira, nema potrebe. Apsolutno, apsolutno. Ako je tačno koliki profit pravi, onda ga ne treba prodati do dalje. Pa nacionalni interes da se ima kompanija koja se bavi telekomunikacijom u državnom vlasništvu. Pa logično je, iz bezbednosnih razloga i zbog privrede i tako dalje.